Glavkino jaje. Ups, dobar udarac, Stano. Hvala, Ružo. Jedan poen za Baneta i Stanu. To! Vreme je za užin, Ružo. Ne još, Medonjo. Oh, hajde, Ružo, ti si na redu. Treba nam taj poen. Plavka, šta to radiš tamo gore? Čistim. Moja prijateljica Mija dolazi u posetu i želim da sve bude cakom pakom. Oh. Mija, Mija, Mija! Žirići, oh, šta ste uradili? Ovaj posao je tako naporan. Izvini. To! Jedan poen za Baneta i Stanu. Jupi! Pobedit ćemo vas! Varaš se ako tako misliš, grdno se varaš! Ako Bane i Stana osvoje poen, pobedili su. Ma ja ću da smažem jedan ukusan ružin kolačić s ribizlama. Dobro, ovo će da bude udarac za pamćenje. Požuri! Gde li je? Ne znam. Lopta je nestala. Vreme je za ukusan kolačić. Hajde, Mija! Gde si do sad? Mija, Mija, Mija! Konačno! Mija, Mija, jesi li to ti? Šta je to? Jaje, jaje, jaje! Upravo ste. U mom gnezdu je jaje. Šta da radim s tim jajetom? Treba mi ta loptica. Želim da završimo partiju jer ja ću da pobedim. Hoću reći, mi ćemo da pobedimo. Nije ni ovde. Ni ovde. Ni ovde. Kolačići izgledaju ukusno. Hajde, potražit ćemo ovde. Ja ću da ostanem ovde, za svaki slučaj. Hajdemo, Medonjo. Evo me. Jaje, jaje, jaje! O, Plavka! Jaje! To je divno! Misliš? Ali šta da radim s jajetom? Treba da sedneš na jaje. Baš je neudobno i... Šta sada da radim? Samo ti sedi, Plavka. To je jedan veoma važan i ozbiljan posao. A ja ću da se postaram da dobiješ sve što ti je potrebno. Kao na primer? Hranu, piće, šta god poželiš. Jaje, jaje! Ja ću kolač! Ja volim kravnice! Dosta je bilo, žirići. Plavki treba mir. Javite drugarima da će nam trebati njihova pomoć. Ne mogu da razumem. Loptica ne može da nestane. Možda bi nam kolačići pomogli u razmišljanju. Dobra ideja, Medonjo. Drugari, dođite! Šta se događa? Plavka, jaje, jaje! Jaje? Plavka? Brzo, brzo! Požurite, drugari. Plavki treba naša pomoć. Ali šta je sa našom lopticom? A šta je sa kolačićima? Jesi li dobro, Plavka? Tako sam umorna, a tek koliko sam gladna, Nemoj nimalo da brineš, Plavka. Donećemo sve što ti je potrebno. Želiš li jedan kolačić? Njam. Da, mislim da bih mogla da gricnem. I jako sam žedna. Doniću ti piće.
Ouda, ovde je prilično neudobno. Idem po jastuke. I igračke. I obavezno neke igračke. Ništa ti ne brini. Hajdemo, drugari. A kada ćemo da nađemo moju lopticu? Kasnije, Bane. Ovo je važnije. Mogla bih da se priviknem na ovo. Oho! Joho, stigla sam! Plaka! Mia, stigla si! Oprosti što kasnim. Hajde, idemo da se igramo. Ne mogu. Kako to misliš, ne možeš? Našla sam jaje u svom gnezdu i sada treba da sedim na njemu. Zaista? Da! Hajde da mi praviš društvo. Pogledaj koliko hrane. Bit će nam zabavno. Pa naravno. Možeš li da mi raspremiš gnezdo? Naravno. Nešto me svrbi ovde. Malo više. Malo niže. Hvala ti. Prvo traži jastuke, sada i čebence. Ružo, kuda si krenula? Plavka želi da uži na nešto, a ne može da ostavi jaje. Jaje. Šta je sa našom partijom? Pobeđivao sam. Treba da nastavimo. Dosadno mi je! Nisam raširila krila čitav dan! Hajde da završimo našu partiju. Ali, Bane, nemamo lopticu. Koristit ćemo ovo. Nisam baš sigurna. Hajde! Treba da završimo partiju. A Plavki treba mir i tišina. Ostoja je rekao. Ja mislim da si u pravu. Drugari, hajdemo. Čekajte me! Kuda si krenula, Plavka? Jeste li zaboravila nešto? Jaje! Treba da sediš na njemu. Ali ja... Hajde, red je na vas, a meni treba još jedan poen do pobede. Hoćemo li onda da jedemo ove divne kolačiće? Hoćemo. Hajde, zemljene! Plavka, odlaziš? Ne opet! Eno je! Ide prema ostoji! Vi idete sa mnom. Imam ga! Bravo, Ruža! Ovo je naša loptica. Molim? Tako je. Da li je jaje čitavo? Zaista mi je žao, Plavka, ali mislim da je došlo do zabune. Izgleda kao jaje, ali to zapravo nije jaje. To je naša loptica za tenis. Tako mi gnezda dobro je. Znači sve ovo vreme si sedela na teniskoj loptici? Kako je samo bilo dosadno to sedenje. Možda ću jednog dana imati pravo jaje, ali za sada sam raspoložena samo za tenis. Blago, Zekanu! Ne mogu da verujem da smo pobedili, Zekane. Ti znaš da sam ja iskusan igrač. Ružo, da je Plavka dovoljno dugo sedela na loptici, da li bi se izlegla mala beba loptica? Nisam baš sigurna, Zekane. Ha, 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 ha.
časovi. Hoćeš li ti da se ljuljaš, Holly? Ne, hvala. Vežbam pisanje. Spremam se za veliku školu. Šta se radi u velikoj školi? O, ideš na časove na kojima se uče razne stvari. Čitanje, pisanje, čak i igranje. O, mogu li ja sa tobom? Ne možemo još da idemo. Treba da sačekamo da još porastemo. O. Holly i Čupa hoće da idu u školu, ali još nisu dovoljno porasli. Zato hajde da napravimo svoju školu ovde u bašti. Škola? Da, i ti možeš da je pohađaš, mali Medo. A, ja sam rođena za nastavnicu. Hajdemo onda, šta čekamo? Stigao je vaš školski autobus. Škola? Danas? Jupi! Vidjet ćemo se tamo. Ovaj čas je o svetu u kome živimo. Ono je Sefi, drvo kedra iz daleke zemlje. Ona je videla mnogo čuda na svetu. Sada most i potok. On teče nizvodno. Mislim, ne može da teče uzvodno. To ne bi imalo smisla, ali sjajni brzinac ide... Ja li te razumeš? Ne, prebrzo govori. Gde sam ono stao? Da, brdo, ovo je Krastivoje, tamo je izletište i labirint i drveće i cveće i trava. Ono je zeleno i ono je zeleno i ono tamo. Šta je to? Ovo je za tvoj prvi čas iz baštovanstva. Saksi je tu, seme tu, zemlja, da. Ali odakle se stvorila ova gomila? Mali Medo, da li si dobro? Bašta, zabavno! Pa, kakav je bio vaš prvi čas? Bio je... brz. Odličan. Ne brinite, sigurna sam da će čas velikog Mede biti lakši za praćenje. Zdravo svima, danas ću vam predavati o baštovanstvu. Ovo ovde je sadnica, ona raste pravo iz zemlje prema suncu. A ovo je koren, on se stavlja duboko u zemlju. Ajde, veliki Medo, možeš ti ovo. A sada učenici, evo šta treba da uradimo kako bi naše biljke rasle. Zasadi, zalij, nađubri, potkreši, otkopaj, oreži, oplevi. Zašto ne radiš jednu po jednu stvar, veliki Medo? Izvinite zbog ovoga, gde sam ono stao? O da, sadnja. Ups, izvini, mali Medo. Ovo sam posadio ranije. Ej! O, ne! Mislim da je vreme za naš sledeći čas. O, da. Vreme može da napravi razne čarobne stvari, kao na primer dugu. Pokaži im dugine boje, Arči. Crvena! Narančasta, žuta, zelena, plava, indigo, ljubičasta. A duga nastaje kada kiša i sunce... taj list me je podsjetio na papirnog zmaja koji je leteo pa se zaglavio u mojim granama. Hrastivo je, govorio si nam o dugi. O, da, gde sam ono stao?
Mogu da menjam boje, ali to ne mogu da uradim. Ja sam lepo dremala. Usred mog časa. Ups, izmini, Hrastivoje. Pa, kako nastaje duga, Hrastivoje? Sunce sija kroz kišne kapi i pravi lepe boje. Hvala ti, Hrastivoje. Sada je vreme za moj čas veštine. Obratite pažnju svi. Gradnja i pletenje gnezda su teški, ali sam ja veoma dobra nastavnica. Uvijte ovo malo ovako, onda uvijte ovako, onda iznad i ispod na vrh, pa kroz sredinu i eto ga! Savršeno gnezdo! Možeš li još jednom da nam pokažeš, plava ptico? I meni treba mala pomoć. Svašta! Samo me pratite! Lako je! Pogledajte! Tada! E, ovo je gnezdo. Vreme je da vidimo vaša. Šta? Pomoć! Ups! Ali, ne razumem! Ja sam sjajna nastavnica! Ovo nije baš ono što sam očekivala. Hajdemo, obećavam da će sljedeći čas biti mnogo bolji. Zdravo svima. Ja ću vas naučiti kako da napravite hleb. Nisam znao da umeš da praviš hleb, Rozi. Ja ga u stvari nikada nisam pravila. Ali izgleda prilično jednostavno. Prvo nam treba dosta brašna. Prašak je divan. ne praška, Holly. Brašna. Pravi se od pšenice koja raste na njivi, onda se melje, vidiš? Wow! Ovo se zove mešanje testa i mnogo je zabavno, ali dugo traje, tako da... Evo jednog kojeg sam ranije pripremila. Tada! Ups, mislim da ovo nije trebalo da se desi. Izvinite, društvo. Hej, gde je Holly? O ne, htela sam da njen prvi dan u velikoj školi bude poseban. Ali mislim da je ničemu nismo naučili. Nema ni malog mede. Pogledajte, evo tragova. Dobrodošli na Holin mali čas. Pokazat ću vam šta može da se desi ako ne radite stvari onako kako treba. Wow! Da, baš je dobra. Radite jednu po jednu stvar da ne biste upali u zbrku. To sam ja! Ne govorite brzinom kojom vozite. Veoma je zbunjujuće. Ups. Usred sredite se. Ne pričajte dve priče u isto vreme. I budite strpljivi, jer za učenje treba vremena. I kada pokazujete učenicima kako nešto da naprave... Pre toga to dobro uvežbajte sami. Bravo, Holly. Mnogo si bolja nastavnica od svih nas. Hvala, Rosie. To je zato što sam naučila mnogo dobrih stvari prvog dana u velikoj školi. I ja sam. Škola je zabavna! Ura! Pa, uradila onako kako me je Holly naučila. Išla sam polako, radila jedno po jedno, usred sredila se i bila strpljiva. I... vežbam do savršenstva!